Dakle, izbacit ću smeće, a sada napraviti 3 sprata. Eto, ispala je savršena kuća, jel da? To je užasno, Jess. Dakle, moj Labubu će živeti samo u najboljoj kući. Sad ću je naručiti. Hitno mi treba kuća. Brže! Gospođice, spuštam kuću. Čujete li me? Spuštam kuću. Jao, pazite, kuća leti pravo na Labubu. Dobro je. Kuća je na mestu. Odlično. Onda mogu da počnem da je ukrašavam. Želim da cela kuća bude roze i pufnasta, kao moj slatki Labubu. Zato ću koristiti mekani tepih. Sad ću isteći prozor. Odlično. Ćao, čao, draga. Jel ti se sviđa? Super. Ali to još nije sve. Pogledaj. Dodat ću još malo ukrasa. Ne brini, Labubu, to su samo igračke. Divno. Sviđa mi se. Rose je već počela da ukrašava kuću. Dobro, ni ja nisam ništa gora. Uzimam karton, treba ga iseći na pravougaolnike, a sada svaki deo bojim farbom. Imam gomilu raznobojnih pravougaolnika. Super! Ostalo je da ih zalepim na kućicu. Kako slatko! Moj Labubu će sada obojiti nekoliko pravougaolnika. Izgleda cool! Šta se tamo dešava kod Rose? To mi je diskoteka. Hajde da plešemo. Usput, ova disko kugla je tako lepa. Želim da i krov kuće lepo sija. Da, to je prelepo. Ne, nije lepo. Ja imam bolju ideju. To izgleda jadno. Ne, to je lepo. Pogledaj. Napravila sam lep ukras. A zalepit ću to sve na krov. Divno. Labubu, jel ti se sviđa, a? Drago mi je što si srećan. Super. Okej, hajde da ukrasimo krov. Ovdje će visiti portret moje kraljevske Labubu. A ja ću okačiti portret svog Labubu. Ovako je bolje. Wow, devojke, svaka vam čast. Ukrasili ste kuće s polja. Idemo dalje. A ja sam već smislila kako ću srediti prednje dvorište. Zalepit ću sve olovke koje imam. Tako je. Pogledajte, napravila sam tako lepu, šarenu i čvrstu ogradu. Izgleda ekstra. A moje Labubu će iskopati rupu u zemlju da bih ja posadila biljke. Dakle, evo ga prvo seme. Wow, šta se dešava? Pogledaj, drveće se probija kroz zemlju. Stavit ću još stazu od kamenja. Uspelo je. Ajoj. Labubu, jesi li vidjela ovo jeftino dvorište? Ja ću ti napraviti mnogo bolje. Dakle, ograda će biti od čistog zlata, a staza od svile. Tu ću staviti kraljevsku terasu, a ovdje fontanu. Prelepo. I ukrasit ću sve cvetnim žbunovima. O, da. Kod Rose je tako sve skupo i bogato, ali nema veze. Ja sam već počela da pravim prvu sobu. Uzela sam pakovanje od jaja i seći ću potrebni deo u obliku konusa. I obojit ću ga belom farbom. Zatim olovkom ću nacrtati njušku mačke. Da, a sada pravim slike. Pogledajte, imam slike sa mačkom, slonom, psom i lavom. Zalepit ću ih na zid. Tu ću staviti kauč i jastuke. A tu neka budu police sa knjigama. Tu ću staviti radni sto, stolicu i to je to. Moj Labubu pleše od sreće. A šta je Rose smislila? Ja ću staviti kamin.
Odmah ću da ga zapalim. O ne! Sve gori! Šta da radim? O ne! Moja kuća gori! Sad ću ja sve da ugasim. Presvlačim se u vatrogasca, a sada gasim. Uspela sam! Wow! Labubu, ti si mi tako hrabra! Dobro, nastavit ću. Tu će biti fotelja, stočić. I ovdje ću staviti. Moja Labubu izgleda zadovoljno. Njoj se baš dopalo ovo kraljevsko renoviranje. Tako sam srećna. A sada uzimam časopis. On je tako lijep. Mogu da isečem ove prelepe kružiće odavde. A sada uzimam raznobojni papir i pravim najlepše tapete na svijetu. Da, ovo izgleda super. Pogledajte. A sada uzimam šablon sa kvadratićima. Stavljam ga na karton. A sad mi treba crna boja u spreju. Aha, super! Juj, ups! Izvini, Labubu. Nisam namerno. Sklanjam šablon. Da, ispalo je super. Ovo će biti pod. Tu ću staviti veš mašinu, WC šolju i kantu. A tu će se moj Labubu kupati. A već je počeo da koristi tuš ekstra. Kod mene sve mnogo bolje. Tu će stajati kada, ovdje polica sa proizvodima za negu i zlatna WC šolja sa dijamantima. Gotovo. Treći sprat će biti još bolji. A čime je zauzeta moja Labubu? O, ona gleda modnu reviju. A znam šta da radim. Dakle, tu će biti njena garderoba. A ovdje slačionica. Tu ću staviti pistu. Da, sad će moja Labubu moći da organizuje svoju modnu reviju, da zove prijatelje i pokazuje svoju odeću. Svi su oduševljeni. Moj Labubu ima nevjerovatan ukus za odeću. Kako super! Svi mi se dive. Što? Ne sviđa vam se? Dobro, razumela sam vas. Odmah ću promeniti izgled. Što mi u redu? Sad čekajte. Je li sad bolje, a? Da, ja sam tako lijepa. Rose, hvala ti na poklonu. Ovo je predobro. Ja sam presrećna. Nema na čemu, draga. Oho, o nije loše. Ali kod mene će biti bolje. Potrebna mi je pomoć. Pozvaću baku. Zdravo, bako. Trebaš mi? Stigla sam, draga. Sad čime da ti pomognem? Treba da opremim spavaću sobu za Labubu. Naravno, odmah ću ti isplesti sve što je potrebno. Za početak lep tepih, tako je. A sad ću ti isplesti krevet za tvog Labubua. Sačekaj, eto ga, gotovo. Ne mogu da verujem, kako sjajno! Ovdje će staviti krevet, a tu ću okačiti lepe slike. Stavit ću fotelju i vešalicu sa odećom. O, kako sjajno! Sviđa mi se sve što je ovdje. Tako sam srećan zbog nove kućice. Hvala! Sada i ja mogu da pokažem svu svoju odeću. Kako vam se sviđa? Ocenite u komentarima koja je najlepša. Devojke su se odlično snašle. Lajkujte ovaj video ako vam su se dopale. Šta? Kuvat ćemo sa našim psom Barney? To nenormalno. Želim tortu sa tečnom sredinom. Okej, uspećemo. Došla mi je super ideja. Počinjem da pravim tortu. Prvo ću iscediti fil na tortu. Razmazat ću ga lopaticom. Zatim stavljam koru i tako nekoliko slojeva. A sad ću napraviti rupu u sredini uz pomoć tegle sa mojom hranom. Sve sam pojeo, tako da je tegla prazna. Odlično!
A sad mi trebaju žele bombone u obliku šapa. Otopit ću ih uz pomoć vatre. Tako je. Sada sipam tečni žele u centar torte. Danny je rekao da želi tečni centar. Dakle, ispunio sam njegovu želju. Pokriću to drugim delom torte. Tako je. A sad ću polizati šape. Umačem u šarene konfete i pravim lepe otiske mojih šapa. Odlično! Ja sam završio. Šefe, a šta ćete vi spremati? Ja ću sipati na tortu žvaku u prahu. Ovako. A sad ću napraviti rupu u torti. Da, odlično. Unutra ću sipati plavi čokoladni namaz. Jeste nekad vidjeli plavu nutelu? Mnogo je ukusna. To podsjeća na vodu, a u vodi će plivati male žele ajkule. Ova bombona je suvišna, poješću je. A sad mi treba M&M's. Odabrat ću bombone plave boje. Super, a sad ću ukrasiti tortu plavim bombonama u krug. O, kako je lepo ispalo. Ponosan sam na svoju tortu. O, Barney, hoćeš da se igraš? Dobro, trči. Hvate loptu. Šta? Ko je bacio loptu u moju tortu? Ne, Barney, stani! To je moja lopta, a moja lopta, lopta. Torta Wendy je gotova. Je li to zbog mene? Doneo sam loptu, ja sam dobar dečko. O ne, Barney, ti si loš dečko koji je pokvario moju tortu. Ostala mi je cela samo žvaka huba-buba. Možda ću uspjeti da napravim nešto od nje? Dobro, sad ću pokušati da uvijem tortu u žvaku da sakrijem njen loš izgled. Pa, sad torta izgleda malo bolje. Okej, sad sipam u tortu žele od žvake. Ona je veoma ukusna, a Dan će biti oduševljen. To nije bilo lako, ali ja sam završila. Napravili ste mi torte. Počet ću od ove roze torte. Iz nje curi žele kao na mojoj slici. Prelepo, baš mi se sviđa. Cool. A sad ću probati plavu tortu. Wow, koliko čokolade. Izgleda baš ukusno. Tu su i moje omiljene žele bombone. Baš su lepe. A sad ću probati Barnijevu tortu. Odlično se potrudio. Unutra je nešto ukusno. Probat ću. Dajem pobedu Barney, čestitam. To moje torte je pobedila, ja sam najbolji šef pas. Šta sad želim? Tačno, hoću kokice, spremite mi kokice. Da, to je dobra ideja. Kako cool, sad ću spremiti najbolje kokice za Danny. Sipat ću kukuruzna zrna na tiganj. Nešto sam zaboravio. Tačno, treba dodati nešto ukusno. Imam svoju pseću hranu. Otvorit ću pakovanje i sipati u tiganj. Barney, jesu to kokice sa psećom hranom? Jadan Danny? A sad ću sipati kokice u tiganj. Promenit ću etiketu da se Danny ne plaši da jede to. To je to. Kako slatko, svaka čast Barney. I ja ću početi da pravim kokice za Danny. Imam i jednu genijalnu ideju. Sipat ću ulje u tiganj, a zatim dodati kukuruzna zrna. Sad ide moj tajni sastojak, marshmallow. Čekam kad se marshmallow istopi, a kokice počnu da pucaju. O da, pogledajte, to je prelepo. Od ovog mogu napraviti šta god poželim. Napravit ću šarene kuglice, preliti sve sirupom od jagoda. I posuću sve slatkim konfetama. Završio sam. Wow, šefovo jelo je super, a ja imam obične kokice. To je previše dosadno. Došla mi je ideja. Sipat ću u aparat više zrna i
ubacit ću dinamit unutra. Tako će biti brže. Ostalo je sačekati. Bum! Wow, to je bilo moćno. Jedva čekam da vidim šta je spalo. Neverovatno, koliko kokica. Danny nikad nije vidio toliko kokica. Wendy, pogledaj gore, molim te. Šta? Ajuj! Korisnik Wendy trenutno nije dostupan. Wendy, probudi se. Dobro, dosta. Uglavnom, kokice su spremne. Danny, probaj. Odakle da počnem? Ovo izgleda lepo, ovo zanimljivo, a ovo... Neverovatno, koliko kokica. Ništa posebno. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Ove kokice se osjećaju na pseću hranu. A ove kuglice izgledaju baš lepo. Nikad nisam jeo tako nešto. Oho, tu je marshmallow. Dajem pobedu ovim kokicama. Pobedio sam. To je bilo baš lako. Šta sada želim da pojedem? Znam, to će biti burger. Šta? Burger? Ideja je super. Počet ću da pravim leveno meso za pljeskavice. Uradit ću to malim sekirama. Tako je. Sveže mleveno meso je spremno. Formirat ću pljeskavicu i ispržiti je na tiganju. Da, tako je, Danny je baš veliki dečko, dakle i burger također mora biti veliki. Stavit ću što više sira i naravno moju omiljenu hranu. Na lepini ću napraviti moju njušku i to je to. Sastavio sam burger. Šta? Njegov burger je veći od mog, a on ima šape. Ne smem da se osramotim. Sad ću smisliti nešto. Treba će mi čokoladni sladoled. Stavit ću ga u blender. Mislim da će toliko biti dovoljno. A sada sipam mlijeko i dodajem čokoladni sirup. Baš ukusno. Ostalo je sve promešati. Dalje stavljam burger na čašu sa mlečnim koktelom i ubacujem slamku. Danny će biti oduševljen. Wow, šefe, to je genijalno. A šta ja da radim? Znam, napravit ću slatki burger od krofne. Preseći ću krofnu na pola. A sada treba izvaditi ananas iz ove tegle. Ali kako da uradim to? Barney, pomozi mi, molim te. Imaš oštre kandže? Hajde, otvori mi teglu. Super, hvala puno. Dakle, vadim ananas. Gore stavljam žele bombone, opet ananas, opet bombone. Obavezno prelivam sve sirupom od jagoda i pokrivam drugim delom krofne. Da, završila sam. Danny, možeš probati. Odlično ste se potrudili. Želim da probam najveći burger. Opet pseća hrana. Ozbiljno, ali ja nisam pas. Odvratno. A šta je ovdje? Tu je mlečni koktel, a na njemu je burger. Nikad nisam vidio tako nešto. Koktel je lep. I burger je super. Cool. Dakle, došlo je vrijeme da probam najneobičniji burger sa krofnom. Da, to je neverovatno. Ovaj burger je pobedio, čestitam. Da, pobeda je moja, konačno. Jao, izvini, Barney. Hajde da vidimo šta je ispod vaših poklopaca. Kate počinje. Aha, čokoladna maca. Quentin je dobio žele macu, a Miley pravu. Kako slatko. Da, moja maca je neverovatno slatka. Hoću da je pomazim. Sad smo prijatelji. Vidim da ti se sviđa. A sada, hajde da se igramo. Divno. Tako nam je zabavno zajedno, jel da? Obožavam te, dušo. Miley, tvoja maca je tako slatka. Baš ti se posrećilo. Ne.
To je moja maca. Ne diraj je. Hej, sam ću je pojesti. Ups, izgleda da maca nije shvatila da je to žele maca. Miley, skloni je brže. Dakle, probat ću. Wow, to je prelepo. Baš mi se sviđa. Hoću i ja da probam čokoladnu macu. Miris je ekstra. O, došla mi ideja. Stavit ću svoju macu u akvarijum. A zatim sipati mleko unutra. Treba mi što više mleka. Da, tako je. Pogledajte. Sad imam lep kakao sa mini marshmallowom. Jo, Mileyna maca je sad tužna. Ne brini. Mogu ti sipati malo mleka. Eto, izvoli dušo. To je za tebe. O, hvala, Kate. To je baš lepo od tebe. Moje maci se sviđa mleko. Odlično. Maca je srećna, a znači ja sam. Moj kakao je super. Oho, Chloe, šta radiš tamo? Zabavljam se. To je nova igrica od Multido Sort. Super! Možeš je instalirati odmah u Google Playu ili Apple Storeu. Ajde zajedno da se igramo, biće zabavno. Pitam se šta ćete sada dobiti. Kate, otvaraj. O, čokoladni čips, super. Wow, jedva čekam da probam. Oho, hrska kao pravi čips. Nikad pre nisam vidjela čokoladni čips. To je super. Da, to je nevjerovatno ukusno. Svidjelo mi se. A šta je kod mene? Wow, dobila sam žele čips. Ekstra. Baš me zanima kakav je ukus. Sad ću probati. To je nevjerovatno ukusno. Hoću još. O, da. Quentina, šta je kod tebe? Sad ćemo da vidimo. To je pravi Pringles. Sad ću ga probati. Jao. Izgleda da je ljud. Plašim se da jedem to. O, ne. To je mnogo ljuto. Devojke, sve mi gori ustima. Miley, Kate, jeste li dobro? Da, stigli smo da se sagnemo. Jo, o ne, moja čokolada se otopila. Sad imam tečnu čokoladu. U stvari, čekajte, imam ideju. Mogu ga ponovo zalediti. Uradit ću to uz pomoć Mentosa. Ubacit ću pakovanje štapića od sladoleda. A sad ću poduvati svojim ledenim dahom. Da, gotovo. Wow, sad imam čokoladni sladoled. Predobro. Blago meni. Wow, Kate, to je odlična ideja. A kako je Mileyn čip? Da, i on se istopio. Da, ali to je svakako ukusno. Ali i ja ću iskoristiti ideju Kate i zalediti svoj žele u pakovanju. Dakle, duvam. Je li uspelo? Jeste? Wow! Pogledajte! To je predobro! Oduševljena sam! Quentin, samo ti nisi imao sreće, jadan! Hej, dajte meni nešto. Kakve ste cicije? Kate, šta je kod tebe? O, Bože, to su bubašvabe. Čekajte, ali nisu pobegli. To znači da nisu prave. Da, to je žele. Odlično, to mi se sviđa. Kate, sad ćeš uplašiti svoje drugare. Bolje probaj. Važi, sad ću.
To je baš lepo. Hoću još. Jo. Pa nema veze. Miley, a šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo da vidimo. Jo, ja imam bubašvabe. Kako odvratno. Gadno mi je čak i da ih pipam. Čekajte, šta je to? Pa to je čokolada. Znači, dobila sam čokoladne bubašvabe. Blago meni. Da? Miley je također imala sreće. Ostalo je saznati šta je ispod Quentinovog poklopca. Ali pretpostavljamo šta. Da, tamo su prave bubašvabe. Jako se plašim bubašvaba. Šta da radim? Devojke žive su, jel shvatate? A gde su? Čudno. Kate, samo nemoj da paničiš. O ne, bubašvabe su na devojkama. Mamice! I jedna je na mojoj glavi. Marš odavde. Smislio sam. Treba sve ovde počistiti. Imam specijalni sprej. Da, sad ćemo se rešiti ovih bubašvaba. Gotovo. Što? Zašto je dalje tu? O ne, pobrkao sam sprejeve. Uzeo sam toksični sprej, a ne sprej protiv insekata. Bežite odavde. Nadam se da će ovaj put biti nešto lepo. Quentin? Wow! To su žele nudle. Trebalo bi da bude jako ukusno. Ne sumnjam. O da, jako mi se sviđa. Super, a sad je moj red. Šta? Prave, neskuvane nudle? Kako da jedem to? Ne treba mi to. Oho, Kate je bacila svoje nudle šefu. Sklonite to od mene. Šta? Nudle su se vratile skuvane. Zanimljivo. Wow, predobro. To mi se sviđa. Odlično. Hajde da vidimo šta sam ja dobila. Wow, to su čokoladne nudle. Ozbiljno? Nikad pre nisam jela takve. Treba probati. Wow, to je neverovatno. Oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve. Miley, imaš čokoladne brkove. Jao, a šta ovdje radi policajac? Tražim opasnog kriminalca. Možda se krije među vama. Ja, ovaj portret liči na Miley. Pođite za mnom, gospođice. Šta da radimo? Tačno. Gledajte, to nisu pravi brkovi. To je druga osoba. U pravu ste, idem ja. Dajte mi malo da razmislim. Znam! Želim jelo u obliku karmina. Hajde! Lako! Uzet ću zeleni krem. Da, evo ga. I stisnut ću što više na tortu. Tako je. Zatim ću uzeti poslastičarsku lopaticu i razmazati sav krem po torti. Cijela torta treba da bude ravnomerno prekrivena kremom. Gotovo. Sada treba da stavim ovo kao drugi sprat. Bacit ću i... A gde? Vidim. Hvatam jednim prstom i vrtim. Da, to može svaki profesionalac. Stavljam kao drugi sprat. A sad ću poređati Skittles bombone. Odlično. Zalepit ću jestivu nalepnicu i treba hitno dodati treći sprat. Uzimam još jednu tortu i odseći ću komad od nje. A sada treba izvaditi marcipan i pokrit ću svu tortu. Tako je. Torta mora biti ravna. O da, ja sam pravi majstor.
A sad ću osjeći višak. To je to. Treći sprat je spreman. Stavit ću ga odozgo. A sad ću ukrasiti sve jestivim bojama. Nacrtat ću dugu. Odlično mi ide. Još par dodira i to je to. Ja sam pravi umetnik. O, kako lepo! A moje torte manja, ali ću je ukrasiti jagodama. A da, treba staviti jagode u čašu, a sad mi treba med. Evo ga. Otvaram teglu i sipam med unutra. Hajde, još malo. A da, toliko će biti dovoljno. A divno. A sada stavljam čašu sa jagodama i medom u šerpu sa vrelom vodom. I čekam. Mogu malo da se odmorim, da dremnem. Je li već gotovo? Dobro, izvadit ću i stavit ću to odozgo na tortu. Eto, dobila sam treći sloj od jagoda. A meni se sviđa. I ja ću imati 3 sprata čokoladne torte. Ali to treba da se iseče. Imam oštru katanu. I ja! Da, uspelo je. Savršeno. Hvala. Dakle, sad ću ukrasiti tortu Kit Kat čokoladom. Wow, kako divno. A još imam jestive usne. Napravit ću na mojoj torti lice. Da, to je baš super, zar ne? Bako, kako ti se sviđa? O, svaka čast, Tajra, pametnica moja. Draga Chloe, možeš da probaš. Wow, napravili ste 3 ogromna karmina. Kako cool. Želim da probam ovaj. Izgleda jako lepo. A kakav je ukus? To je veoma dobro. Sviđa mi se. A šta još ima ovde? Opa! To je karmin Barbie od jagoda. Sad ću probati. Obožavam jagode. Prelepo. Svaka čast. A šta dalje? Opa! Čokoladni karmin. Sad ću probati. A znate, ukus je baš dosadan. Odlučila sam. Pobeđuje šareni karmin od šefa. To! Znao sam da su moje kulinarske veštine najbolje. Sada želim palačinke. Možete početi da kuvate. Srećno. Odlična ideja. Obožavam da pravim palačinke, a najbolja sam u tome. A neću nikome prepustiti pobedu. To ćemo još da vidimo. Šef i baka su kao i obično. Stalno se takmiče ko bolje kuva. Kod mene sve lakše. Ja uopšte ne umem da pravim palačinke. Dakle, moje rešenje promešati sve sastojke u blenderu. Valjda će nešto ispasti od toga. Odlično. A sada sipam sve na tiganj. I ne zaboravljam da mešam lopaticom. Šefe, nadam se da ne mislite da ćete moći da napravite palačinke bolje od mene. A neće uspeti. A već sam spremna da zagrevam tiganj. Hej, a zašto se smete? Zato što je to smešno. Ko koristi sada takve tiganje? Pogledajte ovo. To je idealan tiganj za palačinke. Ja ću pržiti palačinke na njemu. A vidjet ćemo kome će ispasti ukusnije. A na tiganj treba dodati ulje. A divno. Šta će vam toliko ulja? Postoji zgodan dozator za ulje. Poprskat ću sve, a zatim sipati testo. Bako, vama se samo jedna palačinka prži, dok ja pržim 4. A bolje jedna ukusna nego 4 užasne. A ja sam već napravila sve palačinke. Jeste videli? Ja ću jednim potezom preokrenuti sve palačinke. Da, uspelo je. Bako, pogledajte kako su savršene. Moje palačinke su bolje i tačka.
Jao, koliko više možete da se raspravljate? Dobro, preokrećem moju palačinku. Jao, nešto neće. Hajde! Eto, odletela je u kantu za đubre. Nemam više. A treba dodati na palačinke sirup od jagoda. To mala Chloe kako voli. A zatim ću ukrasiti sve svežim bobicama. I dodat ću srce od palačinjaka. Gotovo. Onda ću ja da prelim svoje palačinke namazima od KitKata i Bountija. To će biti mnogo ukusnije. Dakle, sipat ću 2 sirupa istovremeno. Chloe će podići kalup i bit će oduševljena. To je genijalno. A vidjet ćemo. Ma šta vam je opet? Prestanite, vi ste kao deca. Neka bolje Chloe odluči kome je ispalo ukusnije. Zašto se stalno svađate? Bolje da ste mi pomogli da napravim palačinku. Znam šta da radim. Napravit ću palačinku od krofne. Stavljam krofnu na dasku i udaram tiganjom. A gde je krofna? Evo je. Sada zaista liči na palačinku. Samo što sam malo zgužvala. Ali sve je gotovo. Wow, kako sve lepo izgleda. Jao, šta je ovo? Dobro, sad ću probati ovaj užas. Ipak ne. Plašim se da jedem to. Fuj. Šta dalje? Wow, kakve lepe palačinke. Sad ću probati. Oduševljena sam. Tu je još sirup od jagoda. Obožavam ga. Opa! Poslednje palačinke. Tu je neki sos u kalupu. Wow, lepota. Sad ću probati. Može da prođe, nije loše. Ali najbolje su... Koga da izaberem? Čak i ne znam. Težak izbor. Dakle, rešeno. Baka je pobedila. Čestitam! O, stvarno? Hvala ti, Mila. Ja... Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. Bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super, bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekala. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo.
I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte bolja. Kako da ne? Moje bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba? Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moje torte bolja. Ne, moje bolja. Kako ste mi dosadili. Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. A moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijatno, mala? Da, prijatno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. O da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Šta će biti ovaj put? A sad mi se jede sendvič. Dajte sve od sebe. Okej. To je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sendvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno. Uzet ću kalup u obliku leptira i seći šareni hleb. Divno. A preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. Posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. O, da, divno. A preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao, to je neverovatno veliki sendvič od šefa. A kako ga jesti? Nastavljam. Sir, povrće, sir, povrće. Da, tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to, može se zatvarati. Gotovo. Prijatno. Što? Nikad nisam vidjela toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta. Kako slatko, a mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje.
Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. O, i ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja! Neverovatno! Oduševljena sam! Pobedio je najveći sendvič! Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. Ovaj put mi se jede sladoled! Ha, to nije teško. Treba razmisliti. Imam jednu ideju. Hoću da iznenadim Malu. Ja sam zlatni dečko. Dakle, uzet ću zlatni kornet. Kako vam se čini? Jao, šta to tako sjaj? Oslepela sam. Gde je moj mikser? Da, evo ga. Dakle, stavit ću paradajz, zatim limun, brokoli i samljati to sve. To je to. Miris valjda nije loš. Sad ću to sve sipati u kalup. Odlično, šta dalje? Bako, dalje sve treba zalediti. Tačno. Kako brzo. Hvala dušo, šta bih radila bez tebe? Skoro sam završila. Ostalo je otvaračem izvaditi sredinu iz šargarepe. Tako je. I moj kornet je spreman. Ostalo je dodati zdravi sladoled i baka je završila. To je najzdraviji sladoled na svetu. Jel vam se sviđa, šefe? Šta? Ozbiljno? Bako, učite od mene. Uzet ću sladoled od jagoda i staviti ga u moj zlatni kornet. A preko ću sipati preliv. Preliv je također zlatan. Da, neverovatno. Gluposti. Zdravi sladoled. Zlatni sladoled. Zdravi sladoled. Jo, kako ukusno. Šta? Već ste završili? Šta da radim? Imam ideju. Da. Obojit ću čokoladom zidovi. Da, tako je. A zatim ću sipati mleko unutra. Da, to mi treba. A zatim ću sipati beli preliv. Ubacujem štapić. Mešam to sve. I ostalo samo zalediti moj sladoled. Još malo i... Gotovo. Može se vaditi. Joj, kako teško. Ali uspela sam. To izgleda divno. Prijetno. Oho, kako veliki sladoled. Šta? A je li to zlato? Neverovatno. A ovaj sladoled izgleda baš čudno. Dobro, probat ću malo. Uj, ne, to nije sladoled. Odvratno. A sad ću probati ovaj zlatni sladoled. Izgleda jako skupo. Wow, nisam znala da je zlato toliko ukusno. I vreme je za posljednji najveći sladoled. Joj, kako teško. Da, neverovatno. Oduševljena sam. To je pobjeda. Čestitam. Šta? Pobedila sam? Stvarno? Da, to. Ne, neću preživjeti. Koliko različitih boja ima ovdje?
I još imamo neke satove ovdje. Pitam se šta ću nam? Sve je vrlo jednostavno. Za različito vreme morate nacrtati, recimo, ovog jednoroga. Oh, cool! To je nevjerovatno. Tresem se, nije mi dobro. Izgleda da je Emma doživjela pravi šok. Moramo joj hitno pomoći. Šta je bilo sa mnom? Aha, dobila sam minut za crtanje. Pa, nije loše. A ja samo 10 sekundi imam. Minut će mi sigurno biti dovoljan. Meni se najviše posrećilo. Moći ću da crtam 100 sekundi. Počinjemo za 3, 2, 1. Dakle, nemam mnogo vremena, tako da moram požuriti. Za početak treba sipati sve potrebne boje i napraviti jednu šarenu baru. Tako je. Nakon toga treba uzeti pop i to obliku jednoroga i umočiti ga u ove boje. Super! Sad ću moći da napravim otisak jednoroga na papiru. Gotovo! Dobro što sam stigla. Moj crtež izgleda mnogo zanimljivije. Jao ne, to uopšte ne liči na jednoroga. Treba smisliti nešto drugo. Točno! Ruka. Dlan veoma liči na njušku jednoroga. Ako zaokružim svoju ruku i dodam nekoliko detalja, dobit ću pravo remek delo. Joj, kako sam pametna! Dakle, treba nacrtati rog, uši, grivu, oko. Da, odlično mi ide. Super, stigla sam na vreme. A ja ću crtati na svoj omiljeni način. Koristit ću špric i bojice. Tako ću nacrtati savršenu grivu i rep. Potrebno je samo sipati kap boje i razmazati je malom lopaticom. Ovako. Da, lepota. A sad mi trebaju šljokice. Pomešat ću srebrne i zlatne, a zatim ću ih poprskati iznad svog crteža. Pogledajte kakva lepota. I što je najvažnije, završila sam crtež za određeno vreme. Pa, devojke, jeste završili? Hajde da vidimo. Ideja sa rukom je veoma zanimljiva. Ali otisak pop-ita mi se uopšte ne sviđa. To je baš prosto. Ne valja. Wow, kod Jessie je najbolji crtež. To se može odneti u muzej. Mali, jel se slažeš? Da, jednorog se slaže. Jess, čestitam na pobedi. Znala sam da ću pobediti. To nije fair. Jess, sad ovaj jednorog pripada tebi. Da bi te zavoleo, moraš ga nahraniti. Kako cool! Jede iz moje ruke. Kako slatko. Ovaj put ćete morati da nacrtate. Reci već šta? Sad čekajte još malo. Evo ga, Spider-Man. Stvarno? Cool! Volela bih da ga upoznam. Dobila sam 60 sekundi, nije loše. Ja samo 9. A ja 100. To. Sigurno će mi trebati pomoć još jednog superheroja. Mislim na brzinu Flasha. Pa, sad ću početi da crtam. Treba nešto smisliti. Odlično, vreme se usporilo, dakle mogu mirno crtati onoliko koliko mi treba. Neću nigde da žurim. Crtat ću polako. Prvo ću naoštriti crvenu olovku i nacrtati konturu. A onda mi treba plava boja. Da, odlično mi ide. Da, treba dodati što više plave boje. Svaka mi čast.
Da, ni sekund nije prošao, a ja sam već završila. Mislim da je spalo sjajno. Šta će mi običan papir? Želim da napravim pixel art. Za to će mi trebati sveska na kocke. Pa, hajde da krenemo. Kakvi su to blicevi? Samo sam htjela da slikam Spidermana. O, ne. Treba mi druga slika. Sve je mutno. Hej, ne mrdaj. Evo ga. Da. Sad mogu da crtam. Ali prvo moram da napravim nešto. Treba će mi 3 olovke. To je to. Sad ću provjeriti kako radi. Super! Kako sam pametna! Mogu dobiti Nobelovu nagradu. Dakle, jednu olovku ću staviti na sliku, a drugu na papir. O, da! Eto, vreme isteklo. Pa, ispalo je prilično dobro. O, ja imam još puno vremena. Ne moram da žurim. O, da, kako mi dobro ide. Mislim da imam talenat. Sad mogu završavati polako. Gledajte, imam mini Spidermana. Da vidimo. Jess, kako si uspjela da napraviš takav crtež za 10 sekundi? Sigurna sam da si varala. A zašto? Samo imam talenat. Jel da? Odakle ti onda maska Flasha na stolu? Ne, to je protiv pravila. Jo. Wow, bravo Spidermanu, ti si najbolji. Hajde da vidimo šta je Emma nacrtala. Jao, jedva vidim nešto. Crtelj je tako mali. O, dobro, što imaš lupu? Emma, to je prilično dobro. Da, sviđa nam se. Wow, a to je pravi pixel art. Odlična ideja. Svaka ti čast. Lindsay, čestitam. Ovaj put si ti pobedila. To, sad imam novog prijatelja, super! Oho, još sam dobila i šećernu vunu od njega. O, tako sam srećna. Hvala puno. Pitam se šta nas čeka u ovoj rundi? Nešto zaista cool. Veliki ranac Pikachu sa različitim slatkišima unutra. Oho, cool! Eto, imam samo 10 sekundi. Za minut ću smisliti nešto. A ja imam punih 100 sekundi, super! Krenite da crtate, devojke. Treba požuriti, ali moram dati sve od sebe. Crtat ću odmah sa 2 ruke. Ne smem da gubim vreme. Jo, nadam se da ću stići da nacrtam nešto lepo. Mislim da mi odlično ide. Koliko je vremena ostalo? Stigla sam. Devojke, a šta vi radite? Želim da precrtam Pikachu sa slike na internetu, ali ne znam koju da izaberem. Neka bude ova. Da, mislim da je super. Stavit ću papir na tablet i početi da crtam. Tako je. Pogledajte kako je slatko ispalo. Crtati je dosadno. I ja ću napraviti nešto zanimljivije. Gledajte, to je pokeball i može da se otvara. A u njemu sedi mali Pikachu. Ostalo je samo obojiti ovaj pokeball i Pikachua koji sedi unutra. Prokletstvo, moj crtež izgleda najgore. Šta da radim? Pošto nemam vremena da popravim svoj crtež, pokvarit ću ostali. I već znam kako to da uradim. Samo treba učiniti da u ovoj sobi postane jako vruće.
zašto je tako vruće? Kao da je leto. Jao, nemoguće. O ne, krede su počele da se tope od vrućine. Jao, i kod mene isto. Sad je moj crtež uništen. A tako sam se trudila. Možda se još može nekako spasiti. O ne, to je nerealno. Samo pogoršavam sve. I nemam više vremena. Pa šta je ovo? A koliko je meni vremena ostalo? Imam još pola minuta. Iako s obzirom na to koliko moj crtež sad izgleda užasno, sumnjam da ću moći da ga popravim. To je to. Mogu vratiti normalnu temperaturu. Pa, vreme je da odaberemo pobednika. Sada moj crtež više nije najgori. Dakle, hoću da vidim Jessin crtež. Neću lagati, izgleda odvratno. Kao da ga je dete crtalo. Na redu je Lindsay. Šta je to? I opet loše. Šta vam se dogodilo, devojke? Ali Emin Pikachu mi se sviđa. U njemu nema ništa posebno, ali sigurno je bolje od ostalih. Čestitam, ovaj ranac i sve što je u njemu ide tebi. Hvataj! O, super, tako sam gladna. Konačno ću moći da pojedem nešto. Jao, a zašto su se sve čokolade otopile? Nemoguće ih je jesti. Jao, i sad je ceo ranac u čokoladi. Fuj, odvratno. O tome nisam razmislila kad sam povećavala temperaturu.